Apolinarski dom kod Boga. To je sve isto, da. To smo sredili na taj način. Kako smo mogli? Kako smo sredili? Pa, znaš kako ti je? Sviđa ti je to isto. U nas znamo sve što se organizira, sviđa se sopstvima. Ja, svišno bilo i tam da. Tri put nam bilo. Čekaj, jesi sad zadnji put? Jesi šo? Jesi bilo ti sad zadnji put? Jesam. Ovaj... Čekaj, malo. Jeste spavali gore bar na kojem? Ne, mi smo spavali kod autobuske stanice, tamo ona kuća se zrče.